Ana, treba muzika za to možda. Zdravo. Dobar dan. Šta ćemo? Zašto smo tu? I da. Pa, performance. U Londonu to se jako osjeća, ali... Zovem se Ana Čavić. Na neki način i neki amaterski novinar u toj grupi Ladies of the Press. Mi imamo različite te tendencije, ali u stvari performancije. Rođena sam u Foči, u stvari za vreme Jugoslavije, i odrasla sam u Užicu, tadašnjem Titovom Užicu. I odselila sam se u Australiji 89. godine sa roditeljima. Tamo sam odrasla i 2001. sam se preselila u London da bi studirala i tako dalje. I ostala sam, evo. I dalje sam tamo. Sad živim i radim u istočnom Londonu. Renee od Robinac i ja smo se upoznale na fakultetu i postale smo Ladies of the Press sasvim slučajno. Našli smo se na nekoj izložbi gde svi umetnici nisu... Mi smo trebali da sklopimo katalog. I niko nije nam ništa doneo od umetnika, niko nije bio organizovan, svi su bili polupijani, da kažem, ta stara priča, prva godina škole. Mi smo na licu mesta doneli štampar, tako kažem, i kompjutere i sastali smo fanzin o dešavanju. I to je naš bio prvi live press. Pamtim Foču po nekim, mislim, po toj fontani koja je u centru grada, po ušću, na primjer, u Foči, šetnji. Imam neka sećanja koje su mi jako draga iz tog vremena, ali da, bila sam jako mala. Mi smo taj tip pop-up performance i izložbe i galerije ulične, tako neka mešavina svih tih stvari, gde u stvari nije potrebno da imamo zgradu niti prostor, nego se pojavimo na licu mesta negde i sklopimo fanzin. Nešto što se dešava u tom momentu, ali mi u stvari sarađujemo sa svim ljudima koji se nalaze tu. Publika, da li su to umetnici, profesionalci, amateri, nije bitno. Ima neka tema i mi počinjemo od toga, na licu mesta. I ištampamo taj fanzin i onda to se deli svima. To je u suštini naš rad. Pamtim Užice vrlo dobro i dalje se družim i čak i sarađujem s nekim ljudima iz Užica koji su sad postali isto umetnici. Da, Užice je vrlo interesantan grad. Odrasla sam kad je bilo Titovo Užice. Prvi put kad sam se vratila u posetu 1994. godine, već nije bilo Titovo Užice. Tito je bio smaknut iz centra grada, sa trga. Mislim, to je jako značajno da je Tito ležeo u ležerskom stanju, zabačen negde tamo iza šume u Užicu svo to vreme. I niko nije pričao o tome u stvari, mada je bila rupa u centru grada gde je on nekad stajao. Fanzin je magazin koji je u stvari namenjen da je napravljen amaterski ili da ima vrlo uzak sadržaj, što može biti ili lokacija ili neka tema. Fanzinovi su nastali, ne znam, 1920-30. oko naučne fantastike, na primjer, i oni su se delili poštom. To je bila neka druga priča kad sam se vratila. Uopšte nisam mogla se uklopim u tu priču koja je bila, bilo i nacionalizma i neki početak neke smešne muzike i ne znam, turbo varijante i sve se mnogo promenilo. To je bila neka druga zemlja u kojoj sam se vratila. U stvari, u Srbiji nikad nisam živela. Ja sam odrasla kao dete u Jugoslaviji. Naša je kao, opet, razlikuje se zato što je sve se dešava uživo, na licu mesta, i tu taj performance ima ulogu. Isto taj novinarski, amaterski novinarski potez koji imamo i, ne znam, odnos prema tome je da može nešto se desi, što je niko ne želi to da se desi, ili je sasvim slučajno, ili možda sad ptica može se posere po glavi, nema veze, i to bi upalo u taj fanzin. I to je u stvari sa te strane interesantno i mi ne damo da nas niko cenzuriše, to je iz početka, to nam je bio neki stav.
Tako da može biti i neki tip radikalnog presa. Čak me i zanimaju ovi što su bili grafiti Tita što se pojavili po Beogradu. Ipak je on prisutan nekako tu. Nije da treba da bude. Neću to da kažem da on je važan, bitna je ličnost u istoriji Jugoslavije i sadašnje Srbije. On je tu negde, uvek, nekako. Barem na pijaci ili negde na bubnjaku, nešto se pojavi i dalje se, jeste to sentimentalno. Mene zanima u stvari to što, na primjer, što i dalje svi sarađujemo. Meni se tako čini na umetničkoj sceni, sve te bivše Republike Jugoslavije i dalje sarađuju jako dobro, ja mislim i sve bolje i bolje. Sa druge strane je čisti PR. Desilo nam se nekoliko puta u životu da nas je neko iznajmio, ako mogu tako da kažem, da budemo PR za nešto. Nisu shvatili da je to rad u stvari umetnički i naljutili su se ili cenzurisali su nas. Pitali su nas da siđemo sa, licu mesta sa rada, da prestanemo, da se presvučemo, da nestanemo. I to je neki nesporazum, ali uglavnom, sada nas, mi idemo tamo gde smo pozvate, ali ne znači da ćemo raditi to što ti koji su nas pozvali žele. I na taj način to je neka vrsta protesta. 89. bila je neka struja tu kao nešto da će da se desi. I mi smo slučajno u stvari otišli tamo i onda smo ostali kad je izbio rat. A prvi moj susret sa Sidnejom je bio jako smešan jer nisam pričala engleski jezik. Ja sam bila sasvim u nekom drugom tripu. To je bilo vrlo strano za mene, ponašanje ljudi. Taj Sidnej je ogroman grad. Mi smo bili tada u zapadnom Sidneju koji je najsiromašniji i baš u tom gradu koji se zvao Liverpool i dalje se zove, dosta imigranata su dolazili sa svih strana, pogotovo iz Južne Amerike. Tako da sam i španski na početku učila. U stvari naučila sam sticajem okolnosti. Naši fanzinovi se prave u roku od 3 sata, na primer. Može i duže da traje, ali to je standard otprilike. I mi smo izveštile se kroz iskustvo i sve te godine tog rada da mi možemo, na primer, u isto vremeno kao sad da pričamo, da slikamo, da sastavimo neki tekst ili da obavimo intervju i da sve to nekako sklopimo na licu mesta. Pa znaju te po prezimenu, da, ali mislim da to nikad stvarno nije bilo bitno u mom životu u Australiji, čak ni u Engleskoj. Nisam se osjećala kao refugee u tom momentu, zato što nisam tako shvatala situaciju, nije bila toliko ozbiljna, barem u to doba, što se tiče Jugoslavije. Tek kasnije su izbeglice počele da dolaze nekoj većoj masi. I onda smo ja sam shvatila šta to u stvari znači, da je život još teži za te ljude, da je stvarno situacija neka ozbiljna. Naravno sam se osjećala u to doba da ne pripadam Australiji, ali to što sam htjela da kažem, da smo živjeli u baš gradu gde je bilo dosta migranata. To je bila neka normalna situacija, normalni grad. Pun, prepun različitih nacija. To je jedino što je ono bilo baš, ta je možda bila razlika od Jugoslavije, da sam prvi put se upoznala. Najbolja drugarica mi je bila Korejanka, na primer. Jesmo, uvek smo blizanke. Mi smo shvatile da ako se pojavimo u kostimu i da ima nas dve, da u stvari mi istovremeno plašimo ljude i pozivamo ih da participiraju u tom performansu, na primer. Zato što mi napravimo taj neki odobrenje da se ljudi igraju sa svim tim, da to nije tako ozbiljno. Da otkrijemo to što je obično sakriveno, kako se sastavljaju tekstovi, zašto je to toliko tajno, zašto medije imaju toliko moći kad prenose bilo šta. Taj moment kad neko uzme taj fanzin i čita samo o sebi kao participant nečega i vidi svoj crtež ili svoj rad, ali mi to preradimo i mi to stavimo u neki novi kontekst, neku vrlo problematičnu rečenicu umanjimo ili uveličavamo ili stavimo pored, nečega što je
senzencijalno ili banalno ili brutalno. Evo nas, tu smo kod Borisa Kidrića. Podsjeća na Tita, eto, šta ima, šta mogu drugo da kažem. Ponekad naši radovi počinju od kostima, u stvari, ne od sadržaja. Biramo kostime koje će da budu provokantne na neki način. Kostimi su vrlo važni u svemu tome. To što sam rekla ranije, da plašimo ljude na neki način, kao mi smo neki automati, robot, ovo ono. I oni nas tretiraju kao da smo, mislim, ne znaju da smo mi Ana i Rene. Mi smo njima ladies of the press, ljudima. I to je na neki način i neka sloboda, da možeš da kažeš nama bilo šta hoćeš. Mi smo jednostavno neke face, nekad smo i lutke. Aha, pa ja sam prvo svirala saksofon. Moj interes za umetnost je kroz muziku nekako, što je često čujem. Ili obratno, da muzičari postaju umetnici. Nije da sam ja bila neki ozbiljan muzičar, ali stvarno sam saks svirala, alto saks. I upoznala sam neke interesantne ljude kroz to, učitelje i neki način života koji mi se mnogo dopao. I kad bilo mi je 15, 16, 17 godina, 18 i to mi smo putovali i svirali. I na neki način i Ladies of the Press danas je neki band. Tako funkcionišemo nezavisno. Dobili smo tu komisiju iz grada Londona. London kao grad je kao sadašnje, kakav je 50 godina star, samo. Sa svim tim delovima kako postoji sada. I oni su htjeli da proslave to. I to je uvek problematično raditi sa vladom kao umetnik, jer uvek očekuje se od tebe da ćeš nešto, da im dopuniš neku formulu ili ne znam, da ćeš biti faca tog grada bukvalno godinu dana. I onda, ali to isto je interesantan projekat zato što su nam dali dovoljno slobode da možemo da se sad opet igramo. Crtanje je neki način razmišljanja, imam sveske i sveske pune crteža, banalnih, ne znam, neke skice, ne znam, neke ideje. I mislim, izražavam se i crtanjem i pisanjem, otprilike. Dali sam lep budžet i onda smo mi naručili kostime koji su jako kao šljaskaste i vrlo su upečatljive iz distance. I tako smo hodali gradom Londonom. U stvari bili smo i na biciklama koji su roze boje, da bi bili primetljive. I imali smo perike koje su bile kao duga, boje svih različitih boja, ali to je isto pametan neki potez, ali u principu u Londonu, ako si na bajsu, neko stvarno će da te zgazi kad tad. Bili smo na ulici non stop. Ja sam se preselila u London 2001. godine, u februaru, ali to je bila neka sasvim slučajna situacija. U stvari, preselila sam se zbog dečka koji je bio iz Londona, kojeg sam upoznala u Sidneju. I on je neko vreme proveo sa mnom i kao mlada sam, to mi je bila neka ideja da je to okej. On je trebao da se vrati, da završi neki faks i ja sam kao sa njim. I tako sam se pojavila u Londonu. U stvari, razlika nije toliko velika, ali na neki način jeste. Kad sam bila mlađa ili u to doba sam maštala da je u stvari London, u stvari Britanija je na neki način predstavljala neki taj welfare state, neku idealu koja je od 50-ih, 60-ih nastala, na kojoj bazi je se okrećala Australija, kao imati besplatno školovanje i medicinu. Naš zadatak je bio da mi gledamo feminizam, mislim da slavimo feminizam i da slavimo radical press. To sve što je ilegalno štampano, taj punk i raniji primjerci, mi smo se ubacili u to, ali sa nekog feminističkog ugla. Tako namjerno smo tražili žene, umetnice, teoretičare, naučnike i tako, koji su na neki stanc imali taj feministički i koji su doprineli nešto tom gradu za zadnjih 50 godina. Nisam u stvari imala nikakvu namjeru da studiram, ali sticalne okolnosti nekako sam upala. Upoznala sam nekog učitelja koji je bio jako interesantan i on je išao u jednu školu koja se zvala Slade School of Fine Art. To je vrlo poznata, stara škola koja je jedna od prvih koja je primila žene
na fakultet, što mi se mnogo dopadalo. I on je onako bio levičar i zove se fifth columnist. I od njega sam hrpu naučila i inspirisao, dao mi je inspiraciju da ipak idem na fakultet. Čim sam došla na taj prostor, svi su mi se dopali, to je bilo nekih 30 studenata u svakoj godini, mnogo vrlo interesantnih umetnika su predavali i istorija im je jako interesantna takođe. Za ovih zadnjih 7 godina nastupili smo prilično u svim tim muzejima i galerijama u Londonu koji su poznate u inostranstvu, ali uvek na neki čudan način. Uvek smo pozvate nekako kroz back door, ono kao neko nas je pozvao, niko ne zna ko nas je zvao i onda se pojavimo, ali to je u stvari baš interesantno za nas. Jedno smo nastupile ispod stola jer smo tako, toliko bile nepoznate da nam je štampa bio na stolu i mi smo sve vršili, ono, bile smo obučene kao novinarke iz 80-ih sa štiklama, našminkane i sve, to je se zvao live press ispod stola i to je se desilo u Whitechapel Art Gallery. I jeli, često se svuda na svetu koriste umetnici kao neki podupirači nečega. Uopšte nismo shvaćeni ozbiljno, pogotovo ako si mlad ili ako si tek izlaziš na scenu. Tako, i onda su svi morali se saginju da pričaju s nama i da daju svoj izveštaj. Onda je nešto je taj isprintovano, mislim, ištampano na stolu i onda kao džentlmen, ne morate da se saginjete, to da uzimate i tako dalje. I to je bio neka vrsta protesta i pisali smo svašta. To je deo UCL, University College London, koji je Gandhi suportovao da ta škola nastane. To je u stvari bila jedna od prvih škola koja nije bila za... I uvek je imala taj odnos da je namenjena za najnormalniji narod koji ima talent ili interes da bude edukovan. A što se tiče umetničke škole, da, imaju vrlo poznate učitelje koji su predavali, koji su završili školu tu. Drugi nastup, na primjer, smo imali u jedan koleđ u Londonu, ne znam da li ga imenujem, ali u nekoj vreme tranziciji, ta privatizacija, ta koja je trajala kratko vreme, ali baš smo, studenti su nas često nas pozovu zato što su zainteresovani, pogotovo devojke, žene. I pozvani smo bili na neku radionicu i onda smo nastupili isto. Ta institucija je bila u tom momentu u nekoj gripi privatizacije. Imali su neku direktorku koja je bila jako nezdrava za tu školu. Tu su bili otkazi, tu su bili neke situacije koje nikad nisu u stvari objavljene, osim u našem fanzinu. I bile smo zakazane 2 dana da nastupimo i prvi dan smo toliko nekih stvari ištampali da oni u stvari nisu to ni čitali, kao što se često desi. Ti važni ljudi su s nama rukovali i tako dalje, nisu čitali da je bila neka poezija unutra od studenata koji su bili jako razočarani sa sistemom. I to je super poezija, mislim, rimovala i na licu mesta sklopljena. I taj jedan student, ja mislim, je malo stradao i sledeći dan smaknuli su nas, pitali su da se presvučemo, u stvari da ne nastupimo. I nikad nismo bile ni plaćene, totalno smo nas izbrisali iz sistema. Ovo mi je poznata slika, da li je, ali jeste, kao da sam u Londonu, na primer. To je uvek, svaki put kad dolazim u Beograd, nešto novo, ovo je stvarno novo. I malo zabrinjujuće, ali da, svi pričaju bukvalno o ovom Belgrade, Waterfront, Beograd na vodi. Pa, ja u Londonu sada živim u zgradi već 3 godine sa partnerkom Renee, kao Ladies of the Press, koja se prerađuje u stvari u fancy apartmane. Ta zgrada je jako poznata i zbog toga im je trebalo godinama da reše to pitanje šta će sa njom i kako će i u suštini. To je jedan proces gentrification, što mi zovemo, i non-stop o tome pričamo, da ti siromašni delovi grada Londona, na primjer, se čiste i taj centar se širi i sve nove zgrade se pojavljuju tipa ovog, sa investitorima koji su takođe iz inostranstva, koji normalni ljudi apsolutno ne mogu da aforduju, da priušte sebi da bi živeli, čak ni da iznajmiju takve stanove. To su glass houses za neki novi narod.
Pet je bila opet, upali smo kroz neki back door, ali u značajnom momentu kad su izgradili i otvorili prvi put taj Tate Tanks, koji je u stvari prostor namenjen za performance i za video. Mi smo se pojavili baš pravom momentu, 2012. za vreme olimpijade. Mislim da je to bila prva njihova izložba. Nastupili smo naravno i sve je u suštini bilo okej. Ta veća organizacija je nekako bila mnogo više otvorena na kritiku. Moj utisak Londona, kad poredim sa Sidnejom ili sa Užicem, što se tiče zgrada, mislim, je to da, ja sam shvatila u Londonu, na primjer, da ljudi su jako pouzdani sami u sebe, jer oko njih ništa se mnogo ne menja. Ovo se menja, ovo je nešto novo što postoji, ali to se vidi na najsiromašnijim područjima. A što se tiče ovih starih zgrada, to nekako sipi u mentalitet, da ljudi jednostavno ne očekuju da će ništa da se promeni dramatično u Londonu, na primjer, pogotovo i u Engleskoj, zato što su uvek imali taj osjećaj da ništa ne može da ih pretrese. Taj drugi svjetski rat im je bilo nešto, mislim, i dalje pričaju o tome. Ali ovaj drugi, sada skorašnji projekat ove godine što smo knjigu dizajnovali za Tate, što je partner je BMW. Projekat je bio vrlo idealističan, u stvari, neki utopski projekat. I zato smo pristale da budemo deo toga. Oni su sastavili nekih 12 ljudi sa različitih iz različitih profesija i koji su hteli da promene svet. I kao koje su njihove ideje, to je bilo pitanje. If you had a year to change the world, what would you do? Samo u toj godini. I to su bili, svi su se sastavljali, to su bile radionice, oni su stvarno ozbiljno shvatali kako bi uštedili sat u danu, na primjer, to je bio jedan predlog, kako bi kako da tretiramo starije ljude sa više humanosti, kako da doživimo starost, to je bilo nešto drugo, kako da sve tako vrlo interesantne ideje i mi smo s njima sarađivali i onda smo na kraju sklopili knjigu. Mislim, ja sad sam rođena u zemlji koja više ne postoji i njima je to strašno čudo, ovako budemo na nekom, na parti, na nekom otvorenju i pričamo o politici i stvarno nekako zamisle se kao prvi put, to pada na pamet, da postoje valute koje sad ne postoje, da postoji zemlja koja više nije i da se to može desiti nekome u jednom životu svom, sve te promjene. Dok tamo ništa se mnogo ne menja što se tiče tih starijih familija i institucija i umetničkih i pravnih i naravno političkih. Nastupili smo u inostranstvu nekoliko puta, u Leipzigu na primjer pre nekoliko godina u Kunsthalu. Bili smo na Kiblix festivalu u Mariboru u Sloveniji, koja je novih medija festival i mi smo bili retro, da, baš smo bili retro, ali i korisni. Ipak smo se uklopili u tu situaciju. U New Yorku smo isto imali performans 2010. godine. I tako, mislim, idemo tamo gdje smo pozvane. I naravno, bili smo u Beogradu nekoliko puta već. Taj klasni sistem da u Londonu pogotovo se stvarno osjeća. Ali na početku ja nisam to doživljavala baš tako, jer uvek kao umetnik pripadaš u nekoj grupi ljudi koji imaju kontakt bukvalno sa svima i ne čini ti se da si baš, naravno si van neke te klase najviše, ali ipak imaš neki dodir s njima, jer nekako se mešate bar na otvorenjima ili tako i mislim imaš priliku da se upoznaš sa takvim ljudima, ali to ne znači da je uopšte dobro, niti da je, to je neka, na neki način iluzija da je sve u stvari okej i da su oni normalni. Kreativna industrija je sad, nije da mi se sviđa ta ideja, ali mislim da smo se svi nekako prilagodili toj situaciji gde neki deo naše produkcije spada u kreativnu industriju. Znači nešto što je možda profitabilno ili na neki način se priznaje, ali mislim veći deo kreativnosti
uopšte nema veze s tim. Ali je vrlo očigledno da u Londonu pare vladaju. Sa parama može sve da se rešava. Tek postaje, nastaje očigledno posle nekog vremena, jer je propaganda tako jaka. Novine nisu nezavisne i čak i Guardian, svi su nekako potplaćeni i velika je propaganda protiv najsiromašnijih ljudi. Kao da su oni, da se izležavaju, tipa toga, da oni ništa ne rade, da su ološi i tako, što je vrlo, napad se vrši na njima, u stvari treba da se okrenemo prema ovima koji vladaju, oni u stvari prave tu situaciju. Pa ja mislim da se umetnici uvek kao osjećaju umetnici od rođenja. Jeste vezano za crtanje u stvari, kad neko se kao dete iskaže da stvarno zna da crta ili ima neki talenat, to nekako se prepozna kao, a to je umetnička duša i to je nekako neko zrno nečega i onda zaraste naravno. Imaš taj osjećaj da si na pravom mestu, u pravom vremenu i nekako kreativno si zagrejan i zapaljen i onda neki, to je smisao života u stvari za mene. Jeste rizičan, ali svi to kažu, to je neka, mislim, to, ne mora se priča o tome, život je rizičan i umetnost je rizična. Umetnost, da, treba da bude igra. To su nam, na primjer, profesori rekli prvi dan kad sam se upisala na fakultet kao u umetničku školu. Kao, sva umetnost je igra. Ja sam mislila da se oni s nama šale. Kao, stvarno, jeste tačno da umetnost jeste na neki način igra. I mora biti, ne smije da bude preozbiljna, ja mislim. Ali ne smije isto da bude totalno banalna. A u toj igri može mnogo da se desi što nije očekivano i to je u stvari meni najinteresantnije i zato volim performance.